Dolazimo sada, odnosno bit će ovde dva igrača za redom koje ljude najviše krive za sve ovo što se desilo. Prvi je Vasilije Micić, koji znamo da imao to što imao sa Pešićem, znamo kako mu bilo leto, znamo da je bio povređen, da je taj Pešić govorio o tome da treba da se vrati, sve znamo, sve smo videli. Kakav je tvoj utisak, jer iza tebe Vasa Micić najveće razočaranje što se tiče naših igrača? Imao sam prilike da igram s jednim fantastičnim igračem koji je bio u nekom padu u svojoj karijeri. Takvom padu da sam posavetovao trenera da ga malo izmeni, da ga odmori. Na tu izmenu on je reagovao toliko burno da sam ja morao se izvinjavam treneru što sam mu dao taj predlog, jer mu je rekao sve i svašta i o familiji, i o široj i bližoj i sa. Je li to onaj što ste ga malo puštali na treningu, je to isti taj ili neko drugi? Nismo ga puštali. Pa ne, malo ga na treningu ga malo pustiš u smislu da ovo, znaš na koga misli? Tako je, da igra ono svoje. Tako. Da. I pohvalimo ga uvek, meni strašno smeta reakcija Vasina na ono što je Kari rekao. Ne ulazim uopšte ko je u pravu. Ako se ja dobro sećam, pitanje je bilo Vaso šta ti je i tu nema odgovora. Niti treba da bude odgovora. Niti je to pitanje koje zaslužuje odgovor. Ono kad ti prođe lopta kroz ruke i pogodite u glavu, deluje smešno. Prosto je pitanje bilo upućeno ka tome, a ne sada mi analiziramo da oni dvojica diskutuju šta nije u redu. I tu nastaje sigurno neki konflikt koji postoji do kraja. Ne između njih dvojice, možda između njega i ostalih igrača, možda između bilo koga ko misli da zaslužuje bolji tretman, iako sam ja taj koji je alergičan kad čujem da postoje igrači sa tretmanom. Ja razumem da postoje, ali mogu da kažem da postoje dvojica, ali ne mogu da budu 12-torica sa tretmanom, jer onda to nije normalno. Tako da mora neko ko se podredi kolektivu i Vasa je u ovom slučaju, u ovom specifičnom slučaju, kao MVP Eurolige, kao bog otac u to vreme, kao NBA igrač, morao da se podredi kolektivu. Šta to znači? Igram što jednostavnije, da me niko ne primeti, kad dobijem loptu na strani, odigram 2 na 2, šutnem, niko mi reč neće reći, pošto je čovjek pogodio manje više što je šutno, je li tako? Mi smo nervozni kad on prodre pod koš, nismo mi nervozni kad on šutne trojku. Šutnuli su i drugi i promašivali. Tako da, to je najveće razočaranje. I kažem, ta svest da ne znaš u kom si momentu, ne u svojoj karijeri, nego sad trenutno u koji si for. Mnogo ljudi me je zvalo, mnogo mojih dobrih prijatelja, ja apsolutno poštujem šta je Vasa Micić uradio, ja nemam nikakav otklon ni prema jednom od sadašnjih reprezentativaca, naprotiv, oni su mi svi dragi, ali prosto moramo pričamo jednim jezikom koji se razume. Dakle, on je morao da igra što jednostavniju igru, da prenese loptu, da nađe dobru poziciju za Jokića, da se stakne u drugi ćošak, da dobije brzi pas, da šutne one šuteve koje je šutnuo i pogodio, da on bude igrač odluke u što jednostavnijoj, a ne što komplikovanijoj igri. Jer on unosi nervozu onog momenta kada on uđe na teren, unese se neka nervoza. Spor je napad, neorganizovan i činjenica je da je Vasa sporiji bio od svojih konkurenata. Ne znam sad da li će neko da se ljuti, ali Vasa nije mogao 1 na 1 da prođe do koša. Nemoj da sad tu. I prosto mora budeš svestan toga. I koji su razlozi? Uopšte nije važno na evropskom prvenstvu. Nađi najjednostavniju moguću igru, daj Aleksi, daj Stefanu da driblaju, stani u ćošak, ovi su vrlo momci koji sve to vide i koji te neće preskočiti kad primiš loptu, buć, ušla, Vasa heroj, ušla druga, Vasa heroj, 2 faula napraviš kad te neko probija jer moraš da napraviš faul, Vasa heroj, daš treću i završena priča za utakmicu. On je hteo nešto drugačije, zato što se on vraća u neku svoju priču, što ja apsolutno poštujem, ali ovo nije moment kada se to radi. Stižemo i do Marka Gudurića, kojeg takođe ljudi krive. Ja i ti smo se radeći na Sportalu, kada pričamo o Euroligi, uglavnom o drugim mečima, ne samo Partizanu i Zvezdi, toliko smo hvalili Marka Gudurića, njegove procente 5 od 6, 6 od 7, 6 od 8
indeks ovakav, onakav, on je juče imao protiv Finjski indeks -2, ukupno na turniru 5 od 23 za 3, konkretno juče u ovom meču kada smo eliminisani 1 od 8, 0 od 4 protiv Portugala, bilo je 0 od 3 protiv Češke, bio je bez promašaja na malom uzorku protiv Turske, ali za igrača koji ima status MVP-a, Final Foura, Euroligije, dakle ne govorimo kao od Vasi, neko ko sebe traži već nekoliko godina da se vrati u nešto od ranije, već govorimo o Marku Guduriću koji je posebno nakon odlaska Bogdana Bogdanovića mora da bude još konkretniji i još bolji za tim. Dolazimo do pitanja da li je to taj sklop koji će da vodi ekipu. Da li on može da zameni Bogdana, da li ima taj bezobrazluk, onaj pozitivni, meni je delovalo da ima. Zato sam iznenađen kako je u određenim utakmicama ne birao šutere, nego nije dolazio u poziciju za šut, kao da strahuje od nečega. Ja znam da su nemilosrdni mediji i da negde još uvek provejavaju neke priče o njegovom šutu za 3 na svetskom i ovamo i onamo, ali od toga ako hoćeš da igraš ozbiljnu košarku, moraš da budeš jači. Naročito kad imaš sezonu iza sebe kakvu imaš. Dakle, nisi ti 16. u Euroligi pa te svi tamburali pa si ti davao nekih 15 pojena prosečno, nego si prvak Euroligije koji je igrao fantastične utakmice. Gde je to samopouzdanje? Gde je nestalo? Da li je nestalo zbog nekoga? Da li mu nešto smeta? Ja ne znam. Da nije dobio lopte, ne mogu da kažem, ako si sabrao koliko je puta šutno, to uopšte nije malo, je li tako? Dakle, 1 od 8 protiv Finske, pa majstore, ajde nešto uradi da uđe drugar. Ja ne znam koje su rešenja, ali da jeste neko koga sada ljudi gledaju kako je podbacio i možda su malo kivni, to je zato što su ga gledali kroz ovu sezonu. I gledali jednog fantastičnog momka koji je upgradeovao svoju igru iz pozicije 2 u komba, koji je to jako dobro radio, pa čak i na onih prvim utakmicama ili već možda drugoj naslanjao igrače pa davo one njegove, jel tako, iz reketa. Gde je to otišlo, gde je to nestalo? Kako je moguće da su nas izbacili toliko iz ritma, da ne možemo da probijemo, da ne možemo da budemo agresivni, da ne možemo da budemo čvršći? Ja zaista nemam odgovor, možda bi mi neko od njih odgovorio da nemam pojma kakva je sad situacija i verovatno da ne znam kakva je sad situacija, ali nekako mislim da igrač tog kalibra, te vrednosti na tržištu u krajnjem slučaju, treba da bude jedna od uzdanica svoje reprezentacije, ne da bude tek jedan od igrača koji je bio tu. I žao mi je što faktički njegov ulazak u petorku posle Bogdana nije bio eksplozija. Ja bih bio bolji, nemojte pogrešno da shvatite, ali ja bih dao sve da budem u toj poziciji. Pa šta mi Bog da? Ali da mi neko kaže, vidi, nema Bogdana, ja sad mislim da si ti taj, idem u rat, odigraću možda najgoru utakmicu na svetu, ali ću dati sve od sebe. Ovde imam utisak da nismo uradili sve što smo mogli. Da, Kuzma, naredni igrač će u stvari biti igrači, zato što su ovde jedan od drugog Stefan Jović i Aleksa Avramović. Ispostavilo se da je Stefan Jović imao mnogo bolji indeks u proseku, iako imao manju minutažu. Stefan Jović, rekao bih, onaj klasičan, je možda jedan od igrača malobrnih u našem timu, od kojeg uvek dobijemo ono što očekujemo, uvek neku ozbiljnost, uvek te asistencije ostalo, dok Aleksa, koji čini mi se da je prilično zakazao, ne vide njega ljudi kao neki glavni problem u moru ovih koji su i ranije, da kažem, bili, što se kaže, na banani, ali Aleksa Avramović sa manjim indeksom, sa manjim učinkom, imao i tu povredu, imao i ovu situaciju da jednostavno u poslednjih par utakmica znamo da se nešto dešavalo, onda imamo i tu situaciju da je zaista, čini mi se na onim utakmicama kada je bio spreman koša. Samo da ti pokažem pobratenje meseca. Strava. Vidim da nešto nije, sad izlazi, izvini, molim te. Kakva ekskluziva direktno iz Rige. Konačno nešto lepo. A reci mi samo za Aleksu, ja sam očekivao više, gotovo u svakoj utakmici imao neki nerezonski šut, u svakoj utakmici imao neku odluku koja je bila čudna, uz njegovu energiju u odbrani koja je, da kažemo, očekivana, možda mogla da bude i veća, kako god, to nećemo da pričamo, ali da li je Aleksa taj motor ekipe koji je možda morao i mogao više? Ljudi nekako sa Aleksinom tom energijom pozitivnom nikada ga ne vide kao nekog negativca, ali čini mi se da je nekako nije taj Aleksa bio ni blizu onog Aleksa na kog smo navikli, posebno na svetskom prvenstvu. Krajnje neobično, ne kad nema bolji procenat šuta, koji čak ne mislim ni da je loš, ne znam koliki, ali ne mislim da je loš. Mislim da je bilo neobično da nekoliko puta promaši ceo koš. I to ne na jednoj utakmici, nego na više utakmica. U čemu je bila nervoza?
Možda, zato što ako je nekad Jokić burno reagovao je kad je on imao te promašaje ili kad se već nešto dešavalo oko njega. Vrlo je potrebno igrati na terenu, da ne morate gledati svog saigrača i da razmišljate kako će on da sad reaguje. Ako je to bilo, žao mi je, zato što, kažem, upravo oni deluju kao jedan tim na olimpijskim igrama. Ne znam šta to može da promeni u periodu kada nemaju zajedničke utakmice, ne znam šta bi moglo proizvede to, ali i on bez mnogo samopouzdanja. Na moju veliku žalost. Sa jako dobrim rešenjima u pojedinim utakmicama, sa dobrim probijanjima, on ima taj jedan strašno dobar i brz korak ukršten, on prođe na desnu stranu reketa, pa zalomi na levu, svi ga očekuju da će položiti desnom, a on uspe da se provuče na levu stranu i da položi levom rukom i to u nekoliko navrata. I sve to jako moćno i lepo izgleda, ali ga je bilo malo. Kao i svih ostalih je bilo malo, nismo koristili reket, nismo koristili prodore, nismo koristili tu igru 1 na 1, nemamo odgovor na zašto, moguće su svi čvršći od nas, onda imam pitanje zašto su svi čvršći od nas, jer ovo će biti sve momci koji igraju najjaču Evropsku ligu, ako ja tako dobro razumem, tako se zove ona Euroliga, a ovi Finci ne igraju najjaču Evropsku ligu, možda oni treniraju hokej preko leta, ja ne znam šta rade, u svakom slučaju čvršći su od nas. Onda nam je potrebno da imamo jednu takav tim koji je dovoljno čvrst, a mi to nismo bili. Evo, to nije bio ni Aleksa, iako defanzivno nemam šta da mu zamerim, zaista mislim da je sve što je moglo da uradi uradio, da je malo ispadao iz odbrane, da je bio taj neki pokretač, ali nije bio onaj Aleksa, recimo, sa olimpijskih igara. Da, Stefan Jović, verovatno njegovo posljednje takmičenje, jedan od najpouzdanijih. Stefan Jović došao, divno je što se priključio, divan momak, pošten, vredan, iskren, istrajan, napredan, radan, pionir, znaš, pošten, iskren. Sve na mestu, on nije igrač preokreta, on nije igrač koji će sad uzme loptu i kao sad ajde sklonite se, raširite mi da ja tu sada nešto strovaljujem. Odradio je koliko je mogao, imao par dobrih utakmica, imao mnogo rezona, mnogo fizike upotrebio, ali kažem nije igrač koji rešava utakmicu, niti treba da bude neko ko rešava utakmicu, a onda imate onaj moment kada Finci dobro odrade posao u skautingu, pa seti se koliko je samo puta prošlo Jovićev prodor i pas u ćošak, na kraju ove utakmice preseče Finac, jer to je bio dogovor, da će on ne ići na koš, nego ići na prodor i to negde ljudi kad gledaju fokusirano i skoncentrisano, onda mnogo bolje znaju protiv koga igraju. A mislim da su se Finci poprilično dobro spremili za sve naše mane, koje svako ima, samo morate da ih prepoznate, kao što, odmah ću da se prebacim, ja mislim da je Larkin jedan od najpaklenijih igrača koje sam gledao, i u brzini, i u samopouzdanju, i u svemu, i ja bih voleo da on šutne svaki but iz desnog driblinga i da tako da 30 poena, ja kažem, majstore, 10 trojki si mi šutnuo iz desnog driblinga i svih 10 dao, nemam problem, ali ja sam učinio sve da ti ne šutiraš iz prirodnog levog driblinga i da mi daš trojke. On otvara utakmicu sa 2 trojke, da ne govorim Jedi Osman koji je 3 puta zaboravljen, čak niko nije igrao odbranu. Tako da to su neke stvari koje su drugi koristili, mi nismo, a čak i kad smo ostajali otvoreni, nismo imali igrača koji je bio u seriji, koji imao dovoljno samopouzdanja i to je ono što krasi Bogdana. Bogdan će da šutne 6-0 bez problema da šutne od 6, jel tako? Jer on veruje da će da pogodi. Pa ako ne pogodi tu utakmicu da se ispromašuje, zna da će sledeću pogoditi. Nismo imali takvog igrača. Tako da Joviću apsolutno prelazna ocena, drago mi je što se pojavio i njemu znači što se pojavio u krajnjem slučaju, žao mi je što nema angažman ako ga još uvek nema, nadam se da će ga imati zato što je on jedan od pozitivnijih momaka tamo sa puno poštovanja i puno zasluga je dobio tu kapitensku traku, tako da žao mi je što to njegovo posljednje takmičenje, ali nekada dođe kraj, međutim žao mi je što se nije oprostio na drugačiji način. I posljednji igrač je Nikola Milutinov, košarkaš koji je bio Nikola na Evru? Pa, mnogi smatraju da nije, ali definitivno ti i ja nećemo sada da otkrivamo neke naše stvari i nećemo da kažemo šta je napisao dan pre nego što je trebalo dođe u naš podcast i tako nešto slično na time, hoćemo da sakrijemo i njegovo i sve znaš, ali kada smo bili sa selektorom, dosta vremena smo provodili sa njim u Minhenu i pričali smo neke stvari samo nas trojica, ali onda kad smo sedeli u nekom zaista onako širem društvu kasnije, pa je on rekao za Milutinova s njim stalno neki problem, stalno nešto bolestan, stalno nešto, zaista utisak sa njim da ne dobijemo ništa kad je Jokić tu, evo, treći takmičenje za redom, sam si rekao, sada već preveliki uzorak.
ja ne mogu zamislim koliko je njemu teško, dakle, svi ti igrači žele da izgledaju što bolje. I meni je žao, zato što ja stvarno tog čoveka, on je prvo fenomenalan tip, drugo, uvijek je nekako pozitivan, treće, znam ga dugo, četvrto, unapredio svoju igru, i to sam pomenuo u prenosu, da je unapredio igru u Olimpijakosu, pa je počeo da je one dvojke sa distance vrlo sigurno. Ovde apsolutno sve što sam izgovorio bilo je u kontri, neka bude da je do mene, ja preuzimam odgovornost za slabo izdanje Nikole Milutinova, ali zaista nigde nismo videli, nigde u svemu par navrata neki Eliup koji je dobio, koji je dobro pratio i koji njega onako diže, ništa košarkaški, ništa sigurno, mnogo promašaja, pa pomisliš jedna je utakmica, ajde, došla jedna, ali sad će to da bude drugačije, na sledeću ništa drugačije, i ako mogu nešto u njegovu odbranu, ove atipične ekipe koje su nas malo maltretirale, i Estonci, i pa čak i Letonci koji imaju samo Porzingisa, vrlo su atipične, i Milutinovu kad se neko umuva među noge ne snalazi se on dobro, i to jeste glavna odlika tih igrača koji mogu ti da je više, to je da bude dosadno i da stalno nešto ispred tebe i da stalno u telu, to su svi su jako dobro koristili. Mislim da su svi ti igrači savjetovani da rade upravo to, da onemoguće bilo kakvu igru Milutinova koja bi mu dala neku samopouzdanje. I on je onako iz utakmicu bio sve bleđi, onda dođe utakmica protiv Finske i onaj koš koji, ja sad ne kažem da on pravi neku nenormalnu razliku, ali drugačije, zato što se svi dobro osjećamo i niko nije nervozan. A ovako se iznervirali svi i širom sveta. Tako da, žao mi je što je tako, možda je moja pretpostavka potpuno glupa i nemam problem da jeste, ali mi tako prosto deluje i žao mi je što je Milutinov bio jedan od neću kažem najlošijih, pošto je to gruba reč i to su moje kolege i ne volim da neko kaže da je bio loš, ali najneubedljivijih, najmanje pokazao od onoga što smo očekivali i od neke reputacije, neke važnosti košarkaške koju uživa i koju ima. On je apsolutno bio tu možda broj 1. Ajde Kuzma, sada bih i ja stao se ti u odbranu ovih koje najviše napadamo. Koliko smo mi krivi za ovu četvoricu? Kad kažem svi mi. Ja mislim da smo krivi svi mi, zato što, brati pažnju, Vasa Micić, Marko Gudurić, Nikola Milutinov i ubacuju tu Filipa Petrušova. Mi konstantno godinama pljujemo po njima. Te ovaj nije došao u Partizan, ovaj nije ostao u Zvezdi. Ni ova dvojica nisu došli u Zvezdu, ovaj hoće pare. Ovog samo zanimaju pare, ovaj ne znam tamo šta radi. Dakle, oni su pod konstantnim udarom i kada igraju dobro, to je kao, pa podrazumeva se da će da igra dobro. On je Gudura, on je Petruševi, treba da igra dobro, vidi koliki je. Dakle, oni 3-4 godine, ta 4 momka, su konstantno pod udarom javnosti. Znači, Gudura, evo... Veruj mi i mnogo duže. Jer ako se sećaš, Milutinov imao problem sa kolenom još kad je Sale bio selektor, je tako? Pa je došao na prozivku jer nije mogao da igra, pa je ispao skandal neslučajnih razmera. Tako da, apsolutno njima nije lako i ja ovim upravo, kažem, moramo pričamo košarkaški, ne pričamo tabloidno, ne pričamo da bi nekoga vređali. Zato i biram reči jer znam koliko je teško. I sad ti treba budeš neke čiste glave, svašta ti se dešava iza klupe, svašta ti se dešava na tribinama, svašta ti se dešava u zemlji. Svuda se svašta dešava i ti si čiste glave igraš. Dakle, ja stvarno imam razumevanje za sve to. Mi samo konstatujemo ko nije odradio svoj. Razlozi su različiti, da ih ima ih, da svi ovi imaju manje razloga, jer ako ste gledali vlogove koje sam slao, ovde ljudi u Rigi protestuju zato što žele da Pilići budu slobodni. I skupilo se 1000 ljudi, duvaju u neke trube, lupaju u neke šerpe, jer Pilići i kokoške nisu slobodni. To su problemi i Letonije, razumeš? I oni potpuno s pravom štrajkuju, hoće da gleda jednu zdrava jaja. Hoćeš ti vraćati uopšte, a? Ja neću, od kad sam imao da će kokoški biti slobodne, samo čekam da se usvoji taj zakon. Dobro. Bizarna situacija, ali dobro. Ali ajde, prošli smo sve igrači, nema potrebe više da pričamo o njima. Gandi, može da staviš Pešića, pošto vidim da hoće da ga ocenjuju, nek ocenjuju Pešića, uvijek stavljamo i selektora. Ali druga stvar, Kuzma, ajde samo kratko što se tiče selektora, nas očekuju kvalifikacije u novembru. I sam selektor je danas rekao kako će se obaviti razgovor u septembru, dakle, mi koliko god s jedne strane znali da nam sledeće godine neće biti nikakvog prvenstva i da je sledeća godina prazna što se tiče olimpijskih igara, evropskog ili svetskog prvenstva, nas očekuju utakmice za 2 meseca. Tako da, koliko brzo treba da bude reakcija kakva god
oproštaj od selektora, njegov odlazak, postavljanje novog, dakle mi smo to govorili prošle godine u ovo vreme smo govorili kako bi trebalo status Pešićev da se reši, pa je on rekao nisam više selektor, nismo dogovorili, pa se onda vratio. Šta sad treba da se desi? U kom pravcu misliš da treba da ide i koliko brzo? Moj Gandi ovde se trese, vidiš. Jel? Moj snimatelj Gandi, novi Gandi, Gandi 2. Da. Gandi, tebe niko ne može da zameni. Izvini, molim te. Mora brzo da se reaguje. Ono što smo pričali još iz onog perioda kad je Sale bio selektor, mora brzo da se reaguje i mora da se napravi spisak raspoloživih igrača za novembar, koji ne uključuje ni jednog evroligaša, koji ne uključuje ni jednog NBA igrača i da se napravi spisak od 16 igrača koji će biti u rotaciji. To je zadatak broj 1 kogod bude bio selektor. Ako neko gleda i sluša ovo, prenesite tamo gde treba, bio bi odličan potes. Ja ću to, nemoj da biliš ništa. Sad se licitira selektorima. Vrlo je teško da ti u novembru imaš čoveka koji će voditi svoj tim. Vrlo teško, zašto ima neke obaveze. Naći selektora koji nema tim je lako, ako mu obezbediš dobre uslove, da on prestane da traži taj neki tim. Svi pričaju sad Olimpijević, Sale Obradović i tako dalje. Ja ne znam da li iko razgovarao s njima, ne znam da li je bilo vremena da se razgovara s njima, ne znam da li je, a voleo bih da je sa nekim od njih obavljen razgovor pre 4 meseca. Razumeš? Jer ta smena neminovno dolazi. Dakle, ja stvarno želim da verujem da ima neki ljudi koji to gledaju ispred nas i mi tu kao sad nešto tupimo, oni već znaju. Ali nekako mi se čini da nije tako. I da me pitate sad za selektora i naravno da sad ja ne kažem Sale Obradović zašto, pa zato, ja nemam problem da kažem. Problem ima Sale koji kaže da nikad nije radio u mikrociklusu i ne zna kako to izgleda. Rekao čovjek od nas u podcastu, to rekao glasno i jasno. Tako je. Tako da verujem da ima mnogo tih trenera koji tako razmišljaju, ne zbog toga što oni preuzeli reprezentaciju, nego zato što ili imaju posao ili nisu navikli to da rade i onda kad malo eliminišeš ljude, a voleo bih da ipak to bude profesionalac u smislu posvećen samo selekciji, a onda kako mi funkcionišemo, kažemo, ali čekaj, ko je taj sad šta će on da radi sledeće godine tačno? A ti kažeš, pa on će imati prozore u novembru i februaru, ili možda i nema u februaru, ili ima? Ima. Znači on će imati, pa koliko, on će u stvari da radi 10 dana, pa kako sad mi se njemu damo platu od novembra, pa za celu godinu? Mislim, nije u redu, znaš, ajde da nađemo neko prelazno rešenje. Nadam se da ljudi shvataju da sve to mora da postoji, da bi bilo divno da osim selektora dobijemo i selektore mlađih kategorija koji su profesionalci. Verujem mi da je to veliko olakšanje za te ljude, a ne od sezone do sezone, onda onaj koji ne napravi uspeh, priđemo ga onako pošteno, on se pokaje što je uopšte došao to da radi i tako gubimo trenere. Nisu to loši ljudi, nisu to loši treneri, prosto desi se generacija u kojoj ne možeš više od toga. Tako da, voleo bi da se to desi što pre. Što se Pešića tiče, ceo onaj razgovor koji smo imali meni ulivao poverenje, ovo što se dešavalo ovde i taj neobičan rasplet oko rasprave sa Micićem koji smo svi videli, mi se nije dopao. Možda se očekivati da ću kažem da mi se dopao, ali mi se nije dopao. Zato što je otprilike bilo, pa šta, kao idemo dalje, ne idemo dalje, ne može to se desi. Ne može, zato što ja smatram da reprezentacija predstavlja 12 ljudi koji su posvećeni jednom jedinom cilju, a to je da mi budemo prvi, a ne ko se kako zove i ko će da koji pojem. Ovde mi je delovalo malo drugačije i mislim da nam je tu bila podela reprezentacije. Sada pričamo o taktičko-tehničkim, strateškim, tamo postoji neki stručni tim, stručni štab, u kojem nažalost ne vidim naslednika, ne zato što ja mislim da nisu dobri, nego zato što niko ne promoviše te ljude ni na jedan način. I ako pričamo o nekim minijaturama, koliko smo zbunili Turke, pa dobro, oni uzmu time out posle 3 minuta pa shvate šta radimo, pa mi promenimo. Ovo što smo radili sa 2 visoka mi uopšte nije delovalo loše, ali smo podbacili u skoku. Sad tu treba definisati ko, tačno kako. Zonski pressing smo odlično probijali, bilo je tu mnogo lepih rešenja, imali smo utakmice sa mnogo asistencija. Dakle, sad možemo da se vratimo na izbor igrača, a možemo da se vratimo i na onaj moment izbor igrača koji će uopšte putovati. Tu možda možemo da tražimo neku drugačiju priču u koju se ja neću složiti sa selektorom, ali kad izabere ovako i kad nađe razlog zašto je to uradio i kad kaže treba mi on zbog toga i toga, onda ja poverujem da je on u nenormalno dobrom mentalnom odnosu, u razmišljanju, u istoj ideji sa tim igračem i da će to stvarno tako da bude. A kad vidim njihovu svađu, onda sam u problemu kako će to se odrazi
na kolektiv i bojim se da se odrazilo. Tako da ne bih ja nešto mnogo o Pešiću, mislim da je uradio dobar posao, jeste da su 2 velika poraza, ali su i neke 2 velike pobede i pošto imam još jako malo baterije, pokušat ću samo nešto da sumiram, malo da možeš da mi pomogneš, da mi kažeš kako ti razmišljaš, ali ja danas ceo dan razmišljam na jedan način koji je možda neobičajen. Nismo ništa uradili na evropskom prvenstvu posle najlepših 5 utakmica koje je svet gledao, tako su rekli. Onda smo otišli na svetsko prvenstvo ispraćeni onako kao ajde idite, ne moramo šaljemo novinare, možda dobacite do 8. finala. I onda zahvaljujući ponosnim Litvancima koji igraju protiv Amerikanaca, onih nekoliko produžetaka, mi pobeđujemo u sutradanju, tako, jer su ljudi bili potpuno iscrpljeni i potpuno se poremeti sve i mi uskočimo tamo gde igrački smo se bojali da možemo dođemo po svemu prikazanom do tog momenta i eto nas na srebru i vraćamo se i svi ponosni. Olimpijske igre. Kažite mi još jedan slučaj povratka iz 24, zato i jeste istorijski, zato što je skoro pa nemoguće. Dakle, mi tu nismo nosili igru i mi bili u prednosti, nego smo nešto stizali i stigli. Osvojili bronzu i sad kad pogledate ta 2 takmičenja, ni malo, ni lako, ni ubedljivo. Najbolja naša utakmica jeste protiv Amerikanaca, ali naša najgora utakmica je protiv Australijanaca, koja je mogla da se završi, ovoliko je falilo da se završi drugačije. Tako da, mislim da su postojale neke stvari koje su morale da se rešavaju u hodu još tada. Eto, to je ono što sam hteo da kažem, da ovo nešto što se skupilo i što nas je pratilo sada, nije slučajno, nije od pre 5 minuta, nego nešto što postoji, a kažem, ako nema iskrenosti, ako nema poverenja, ako ja tebi kao mom saigraču kažem svašta u najboljoj nameri, a da pijemo kafu posle, onda smo u problemu. Ja ne znam kakva je situacija po tom pitanju. Samo kratko, Kuzma, zašto kažeš da ti ističe baterija, jel možemo još malo, imam par ovih pitanja pa možeš kraće da odgovaraš. Što se tiče tebe, bio si na olimpijskim igrama prisutan, bio si prisutan ovde na evropskom prvenstvu. Imao si komunikaciju sa Pešićem i sam si rekao dosta razgovora tako kad se sretnete ili kad si pored terena. Jesi ti stekao utisak da je nešto drugačije? Ne, nažalost, to jeste misterija. Zašto sam bio ubeđen i svima govorio da je utakmica protiv Turske naša dobra utakmica i da ćemo mi odigrati bolje protiv Finaca jer znamo gde smo, znamo šta radimo. Dakle, bez obzira sa ili bez Bogdana, da imamo to što nam treba, jer bi tako utakmica protiv Turske delova. Turska je potencijalni novi evropski prvak. Prema tome, odigrali smo je zaista korektno. Sa neverovatno mnogo talenta igraju. Dakle, ajde, 58% za 3 ili 54, koliko je bilo je savršeno. Ali ja ću potpisati svaku utakmicu koju ću mi dati 43% i želim da gledam Srbiju u 43% i nemam nikakav problem. Dakle, jedna lopta je odlučivala. Kad na toj utakmici odlučuje jedna lopta, očekuješ da svaka sledeća bude za nijansu lakša. Tako. Međutim, nije bila i kažem, nisam ništa primetio, da jesam, vrlo rado bih rekao, ali nešto se dešavalo i prosto svi smo zbunjeni, onda dođe ta informacija od 72 sata. Da li neko od njih zaista, i to razumem, ako ima taj osjećaj šta mu se dešava u gradu, u zemlji, sigurno da to utiče na ljude, nije to ništa sporno. 95. je bila davno, mnogi je se ne sećaju, ali nije bilo nikakvo blagostanje tada kada smo se popeli na balkon. Pa smo imali neki inat, pa smo imali nešto, pa iste neke stvari ili slične su se dešavale, manje ili više drastične. Dakle, ako mene pitate, ja imam već mnogo godina, to se dešava unazad 35 godina, mi živimo u nekom tom matriksu koji nikako da se završi, tako da nikad nije bilo bolje ili lošije. Uglavnom je bilo lošije, ovo bolje, samo kad odemo da igramo u inostranstvu. Tako da nisam to primetio i delovali su mi kao ekipa i sve mi je delovalo kako treba, ali nešto ne funkcioniše i nisu iskreni. Kuzma, poruka za ove mrakače koji ih ima i dalje, ti si imao kontakt sa njima na Instagramu, ali ovi sad što mrač ima kod nas ovde u chatu, uglavnom su sa tim inicijalima. Ljuti na mene. Ne, uglavnom imaju isto mračne poruke i prema tebi, prema meni, prema ovima u chatu, mrače i nema ni jedne pozitivne poruke. Šta imaš tim ljudima da poručiš?
Ne govorimo o nezadovoljstvu svih nas što je reprezentacija ispala i što tražimo neko objašnjenje, nego govorim jednostavno u šta god da se kaže, ti sad kažeš jednoga mesta i kažu pa što nisi imao sunce. Ti kažeš sad idem na šatl, znači znači za sve će da nađu nešto i konstantno se javljaju i konstantno mrače i konstantno prete da više neće da gledaju. Isti je to šablon čak u toj meri da mislim da je možda jedna osoba, ali ima ih dosta. Pozdrav za njih, ima jedna emisija na jednoj televiziji koju ne želim da imenujem nikada, odlična emisija, tamo su takvi ljudi i to ljudi vole da gledaju. Tamo može da pošalje SMS i da im kaže svašta i da dobije odgovor. Tako da, to je nešto što je alternativa, sva sreća pa postoji, tako da poruka je šta mlatiš ovde bez veze i gubiš vreme sa nekim ludacima koji ne znaju šta pričaju kad ima mnogo pametnijih stvari u životu koje možda radiš. Šta će naši navijači sa kojima si imao kontakt? Rekao si da je došao i neki bračni par koji je došao samo zbog ovog iz Kanade. Kupili sve karte, juče ujutru došli, kupili karte za do kraja, malo ludilo, ovde sad, a znaš kako idem ulicom, evo bi ga svedok moj Gandhi ovde, idemo ulicom i samo gledaš face i ko je najtužniji, samo kažemo čao momci, oni kažu čao. Znači, nepogrešivo, znaš, tako da ima ih još dosta, kupili su ljudi karte, gledaju utakmice, vidjet ćemo koliko će ih biti. Reci mi za tvoje vlogove, čemu ljudi da se nadaju do kraja? Ne znamo ni mi ovde što ćemo raditi. Ja sam rekao, izvini, ja sam rekao da će biti samo eventualno gosti, da nema više potreba da radimo neka usključenja, možemo da kraju posle kad se sve završi, da i finale ispratimo, želimo puno sreće i gledat ćemo košarku, sad mi da ovde nešto padamo u trans zbog nekih drugih reprezentacija kad smo u depresiji. Nema svrhe, naporno ti je, to ti je bilo naporno, ovo je sve naporno, vjerojatno deluje da ti ništa drugo u životu tu ne radimo, samo se zajebavaš i dolaziš u studio, a ja verovatno samo šetam kroz grad i s njim uckam, tako. Moram da smislim nešto, zato što nemam problem, ja više sad zbog Hopsa i zbog toga što smo preuzeli tu obavezu, želim da izveštavamo nečemu, pašće mi nešto na pamet, poslaću ja Gandiju nešto što će sigurno izaći, da li ću nešto da ispričam, da li će mi nešto sa ove utakmice, da li ću naći nekog sagovornika, svakako nešto dovoljno smisleno, 10, 15, 20 minuta i to bi bilo to. Za sam kraj imaš nešto... to meni, a ti ćeš znati. Reci mi samo, ili imaš neku poruku, ili imaš još nešto da kažeš što te nisam pitao, nešto što imaš da kažeš sa lica mesta, ljudi svašta pričaju da se deša, imaš nešto da kažeš dodatno, nešto što ti je na umu, bilo šta, u bilo kom smislu, bilo kome iz reprezentacije ili van reprezentacije, nešto što mislim ti odgovaraš na ono što ti ja pitam, imaš nešto sad kad je slobodna tema za sam kraj? Na umu mi je da ste valjda shvatili da ja nisam neko ko je negativan i nešto pesimista i tako nešto i mnoge probleme rešavam sa nekim osmehom i neke probleme ignorišem i tako dalje, ali sam zaista zabrinut kako će se stvari odvijati, zaista, zato što ćemo tek odjeke ovog neuspeha videti. Ja se bojim da ovih 12 neće biti na okupu, zaista se bojim, kao što sam bio ubeđen da će biti i sada, tako se sad bojim da neće, što me baca u brigu, zato što je teško zameniti ove igrače. Možemo mi sad mislimo o njima šta god hoćemo i da svako od nas pronađe petoricu istih, samo i malo sličnih onako tu negde, ali nije to baš tako. I nisam uopšte optimista zbog svega što se dešava i u zemlji, i u košarci našoj, i u toj neslozi koja postoji, u toj podeli na svakom mogućem nivou. Dakle, ja verujem da kada meni moj drug Mlađa, koji je danas otputovao za Beograd, kaže da je pričao sa predsednikom Federacije Finske koji sedi i drži neko piće u ruci i njih dvojica pričaju, to meni zvuči onako nadrealno, znaš, sa predsednikom Federacije koji je došao da gleda. Nije on sad ceo tu nešto i kao neki, nego je tu navijač. I svi su navijači oko njega i to je da dobro. Kad upoznaš ovde ljude koji su neverovatno normalni, drago im je da budu tu, drago im je da budu deo ekipe, ponosni su na to, znaš. Ja neko mislim da smo mi to zaboravili. Zaista mislim da smo to zaboravili. Pa da moramo da osetimo to, da imamo taj osjećaj da kažeš, bre, ja ovo radim za nešto više. I ja sam to je period kad sam ja to igrao i imao. Ne znam da li ga danas ima, ja bih voleo da ima, ja bih voleo da svi oni izađu i pošibaju se i tuku se i sve živo rade i kažemo svaka vam čast, ali to nešto nedostaje i na to utiče ceo ovaj život koji nas okružuje, koji nije ni malo lak, čak naprotiv zbunjujući, jer ćemo tek pričati o tome šta se ovde dešavalo, kako je to uopšte moguće da se desi, ko su ljudi koji su ostali bez zastava.
Kako je neko na fudbalskoj utakmici Letonija Srbija zabranio ulazak navijačima sa srpskim majicama, čoveč, to je, znaš, ljudi se vratili, imaju karte, vratili se, nisu stali da bace majice. Potpuno ludilo, znaš, tako da to sve utiče i ne možeš da budeš imun na to i ne možeš da ne čuješ i onda to stvara još jednu goru sliku.